članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, koje postoji od 1953. godine, predstavili su se na tradicionalnom godišnjem koncertu sa 14 koreografija. U programu su učestvovale tri dečije grupe izvođački i ansambl veterana uz pratnju Narodnog orkestra. Večerašnji program je zastupljena cela naša država, tako da imat ćemo od severa ka jugu u svim oblastima, da kažem, po jednu koreografiju. Biće 14 tačaka na repertoaru, bogat program, imat ćemo premijeru, da kažem, novih kostima, novih koreografija i tako. Biće onako, mislim da će publika imati priliku stvarno da uživa u večerašnjem koncertu. U prethodna dva meseca intenzivno se radilo na pripremi ovog koncerta jer su svi igrači bili željni nastupa zajedno sa publikom. Bilo je stvarno prelepo, uživali smo u ovom programu. Stvarno nam je nedostajalo ovakvog sadržaja. Ja se nadam da će u budući biti još ovakvih sadržaja. Bilo nam je lepo, uživali smo. Novopazovački folkloraši su stvarno dobri. U posljednjih 68 godina, koliko u kontinuitetu radi ovo društvo, isto je postalo sinonim za pesmu, igru, druženje, putovanja, promociju naše opštine, kako u zemlji, tako i širom sveta, bez obzira da li je reč o ansamblu veterana koji su sad već veći deo svog života aktivni u očuvanju i prezentovanju narodne tradicije i kulture ili o najmlađim članovima koji tek počinju da otkrivaju lepotu narodne igre i pesme. Pa ja sam jako uzbuđena i mislim da će se publici jako svideti. Šta ćete vi to igrati i da nam kažeš, jel voliš ti uopšte folklor? Da. Zbog čega? Zato što igramo Ruzmarin i zato što igramo Kolenih i zato što igramo Počimile. Bioskopska sala u Novoj Pazovi bila je prepuna posetioca, a iz redova Mladosti poručuju da su veoma sretni što su uspeli da organizuju koncert koji je imao i humanitaran karakter, jer je deo sredstava usmeren za lečenje sedmogodišnje staropazovčanke Teodora Radojković.